mlekom grašak. Zasejan na domaćim poljima, bere se tačno u trenutku kada je najbogatiji hranljivim sastojcima. U fabrici se pažljivo prerađuje i sortira jer vreme je najvažnije. Proces brzog smrzavanja garantuje da će svi hranjivi sastojci biti očuvani i da na naše stolove tokom cele godine stiže najbolji grašak. Ako nije savršeno, nije frikom. Vidimo se!